Evropski dan donora ove godine Srbija je dočekala sa listom od oko 2000 ljudi koji dalje čekaju transplantaciju organa. Većina, nažalost, ne dočeka poziv koji za njih znači život. Naša gošća je Ivana Joksić, dobila je jetru od jedne devojčice i zahvaljujući tome mogla je da nastavi život, rodi ćerkicu koja je dala ime Sofija po preminuloj devojčici. Ivana, dobro jutro. Dobro jutro. Hvala ti, hvala Sofiji što je sa nama ovoga jutra. Ona je radosna ovde, sve prati, sve gleda. Jeste, mi smo se igrale pre početka emisije. Jako sam srećna što si naša gošća baš na današnji dan. Hoćemo li da krenemo priču od početka, pre nego što je na red došla transplantacija? Kako je izgledao tvoj život? Kad si saznala da si bolesna i od čega si bolovala? Što se tiče same bolesti, ja sam potpuno normalno živjela. Što znači da što se tiče oboljenja jetre, vi tek možete da dobijete neke simptome tamo u podmakloj fazi. Tako je bilo i sa mnom. Ja sam na rutinskoj kontroli vađenja krvi videla da su mi povišeni jetreni enzimi. Tada nisam znala o čemu se radi. Otišla sam kod lekara opšte prakse, uputio me dalje i nekoliko godina je trajalo, da kažem, ispitivanje od čega ja zapravo bolujem. Tako da ja sam bukvalno potpuno normalno živjela i na dan svoje transplantacije. Tako da jetra je jedna podmukla bolest, vi ste s polja, izgledate potpuno normalno, aktivni ste, ali prosto se tako loše stvari dešavaju u organizmu da vam život visi u koncu. Kada je postalo izvesno da ćeš morati na transplantaciju jetre? Pa mislim da je negde istog trenutka to bilo zagarantovano da će meni jedini lek biti transplantacija, ali prosto zbog situacije u državi i zbog toga što se kod nas transplantacije ne rade tako često, lekari pokušavaju da na sve moguće načine tu transplantaciju što duže postave na taj nivo da ne morate baš odmah posle godinu dana da idete na transplantaciju, nego da prosto oduže taj period od bolesti do same transplantacije. Tako da ja mislim da je od prvog trenutka bilo izvesno da ću ja morati, ali smo... Sofija već hoće da priča. Jeste, da. Prepričala je. Ali smo tek kada je došlo do tih ozbiljnih simptoma... Odlačimo ti pažnju, izvini. Ali tek kada je došlo do tih ozbiljnih simptoma, tada je bilo... Prosto je moralo da se to odradi. A kako si dočekala tu dijagnozu? Kako si je podnela? Koliko ti je bilo teško da prihvatiš da živiš sa takvom bolešću i sa neizvesnošću od budućnosti? Kako je reagovala tvoja porodica, tvoji prijatelji? Kako su te tešili? Koliko je tebi bilo teško da samu sebe utešiš i da sebi daš motivaciju i nadu? Pa nekako, s obzirom da sam ja pozitivne prirode generalno i jako veliki optimista, ja sam tada tešila ljude oko sebe. Iako sam ja bila ta koja je bila bolesna, ja sam tešila i mamu, i sestru, i tatu, i tadašnjeg momka, prijatelje, sve ljude oko sebe. Ali kada dođe tih 5 minuta pred spavanje, tada se susretnete sami sa sobom i tada se onako isplačete. Ali sam nekako gledala i zahvalna bila Bogu što lek postoji. To jeste transplantacija, ali postoji. Za mnoge druge bolesti lek ne postoji. Tako da nekako sam gledala kao ok, dobro, to je moja dijagnoza, idemo dalje, nema predaje i to je to. Tako da... Znači, nadala si se sve vreme da će se pojaviti donor? Jeste. I pojavio se? Jeste. Ali u danu koji je za tebe bio možda i najteži dan od početka, od trenutka kada si saznala da si bolesna. U tom danu se svašta izdešavalo. Od toga da nisi mogla da kupiš lek, do toga da si morala na biro za zapošljavanje. Ispričaj nam kako je i to izgledalo. Pa taj dan je bio onako kao iz nekog filma. Tako da kada prođe još neko vreme, sigurno će napisati neku knjigu, neki roman o svemu tome. Kako preživeti sve? Da. Ništa, došla sam u dom zdravlja po svoju terapiju. Rekli su mi da sam odjavljena sa posla, da nemam zdravstveno osiguranje i da ne mogu da podignem lek. Onda sam došla kući, prvi put zaplakala nakon saznanja za operaciju i tako dalje. I otišla na biro rada da dobijem potvrdu da sam osigurana i da mogu da podignem lek. Na šalteru biroa rada nije zazvonio... Zeva, nemoj da brineš. Dobro. Sad peva. Na šalteru biroa rada mi je zazvonio mobilni telefon. Dobro, hoćeš pevati? Ok. Na šalteru biroa rada mi je zazvonio mobilni telefon. Ja se nisam javila, misleći, ok, zove me neko
tek tako. Tek u autu sam ja taj broj telefona pozvala. Ej, pa što si ljuta, Sofija? Šta smo uradile? Nije Sofija u centru pažnje. Vratit ćemo se na ovu priču, ali da malo pozvatimo samo vremena i Sofiji. Sofija, jel te sluša mama? Kaži. Hoćeš nam odgovoriš? Kaži. Sada neće. Malo pre smo konstatovale kako s malom decom nema mnogo posla da kasnije kada porastu i koliko brzo rastu da se iznenadimo. Preko noći. Da se vratimo samo na priču pa ćemo i o Sofiji. Pozvonio ti telefon, nepoznat broj je bio u pitanju. Jeste, ja se nisam javila. Tek u autu sam pozvala taj broj telefona i onda se desio meni šok. Doktorka Nataša Petrović me je zvala iz tima za transplantaciju jetre i ja sam samo to čula, da je to doktorka Nataša Petrović i da se pojavi organ. Sve dalje, šta je ona meni navela, ja sam ostala zatečena. Pitala je da mi ponovi i rekla je ništa Ivana, što pre dođi na klinički centar, na urgentni centar tačnije, ponesi sve analize i to je to. U istom danu kad si ostala bez leka? Jeste, da, i bez osiguranja, i bez zdravstvene knjižice i tako dalje, tako da baš je onako bilo, da kažem, ne znam ni sama, uzbudljivo, da tako kažem, takav dan. Onda sam razmišljala koga pozvati prvo. Pozvala sam sestru, nije se javila, radila je. Onda sam pozvala mamu. Rekla joj, mama je onako, pošto generalno smo jako slične, staloženo odreagovala, rekla u redu, dođi kući, ja sam tada živjela sa roditeljima, dođi kući, spremamo se, idemo. Odmah taj dan ste otišli? Tako je, da, tu nema čekanja, to se ide istog momenta, da tako kažem. Onda sam pozvala tadašnjeg momka, koga sam tog dana zvala, ne znam koliko puta, da mu kažem, eto, nemam zdravstveno osiguranje. I onda se on javio onako malo drsko, gde mu je kasnije bilo žal, jeste, još nešto ima. Tako da, kada je on čuo, isto je bio u šoku, krenuo isto na urgentni centar. Sećam se isto da je to veče igrala Crvena zvezda i Liverpool, da se odjek sa Marakane čuo i na urgentnom centru, da on nije otišao na tu utakmicu i da je ta karta koja je ostala neiskorišćena, iako je želeo da je pokloni, ostala neka vrsta naše Amajlije, iako sam ja Partizanovac. Dobro li čuvaš Zvezdinu kartu, lepa stvar. Dobro, nakon toga šta se desilo? Transplantacija je završena uspešno. Kada si saznala ko je bio donor? Jesi li odmah to saznala ili kasnije? Kako je to izgledalo? Kako se to uopšte saznaje? Tu smo pričali o tome. To se ne saznaje. Mislim, kod nas je takav zakon da porodica donora ostaje anonimna. Zato pitam, jer smo jutro baš o tome govorili. Jeste, da. Međutim, s obzirom da se kod nas to radi jako retko, kao što sam već rekla, nakon dan ili dva u novinama je izašla vest kako je porodica donirala organe svoje ćerke i nekako sam ja znala, s obzirom da je transplantacija pre toga bila nekoliko meseci, da sam ja osoba koja je dobila jedan od organa te preminule devojčice, tako da sam ja po buđenju iz anestezije odmah znala ko mi je donor. Jesi li pokušala kontaktiraš tu porodicu? Ne, lekari su mi rekli da sačekam, da vidim da li će oni mene da kontaktiraju, prosto postoji ta zaštita prava. I oni su me kontaktirali, tačnije baka pokojne Sofije mi je poslala mail. Onda smo se dogovorili da se vidimo i upoznamo, tako da sam upoznala celu Sofijinu porodicu i od tog dana smo mi u kontaktu, viđamo se, videli su Sofiju. Tako da, mislim, ne znam, ta povezanost koja postoji je neverovatna. Tako da i na dan kada sam se ja porodila je napisan taj citat, naš poznati pisac Siniša Kovačević je napisao citat koji je objasnio ceo taj, da kažem, sistem i transplantacije i lepote života i tako dalje, ako smem da citiram. Slobodno. Ivana, ako ti treba pomoć, ako treba ja da pričuvam, ne treba, ona je dobro. Ali dobro. On je napisao, danas je jedna Ivana rodila jednu Sofiju. Ništa neobično. Osim što mala Sofija nosi ime tragično nastradale devojke čiju jetru je dobila mama Ivana. I tako se velika tuga pretvorila u veliku radost i pravo ime za novu Beograđanku da zauvek zna zahvaljujući kome je rođena
unuka za tri porodice. Tako da je taj citat tako ostao urezan i meni i svima oko nas da, eto, ova mala Sofija će biti jedna spona između mene i porodice donora. Jeste, zaista jako emotivno. A kako je reagovala porodica kada je vidjela Sofiju? I tvoja, i porodica donora? Koliko je to bilo emotivno? Pa, što se tiče moje porodice, oni su došli isti dan kada smo mi izašle iz bolnice, tako da reakcija je bila jako emotivna. I mama, i tata, i sestra su bili tu. Porodica od mog muža je bila tu, tako da najbliži ljudi su bili tada tu. A porodica donora je Sofiju upoznala kada imala puna 4 meseca, baš na taj dan. Došla je Sofijina mama Dušica, sestra Natalija, tetka Ivana, baka Rada i braća Vojin i Vasil. Svi su došli. Tako je, njih šestoro je došla da vidi Sofiju. Baš je bilo preemotivno. Naravno, veza između mene i Sofijine mame Dušice je prevelika. Prosto jako smo slične i po temperamentu. I mislim da nekako život baš spoji ljude onako kako treba. Tako da stalno ih zanima šta radi Sofija, kakva je. Tako da im svaki dan šaljem slike. Znaju da ćemo danas da gostujemo. Gledaju. Šta ćemo da im poručimo ovako zajedno? Pa da im poručimo da ostanu takvi kakvi jesu, jer su nastavili da žive svoj život, nisu dozvolili da ta tragedija da utiče na taj način da Sofiju pamte po tragediji, Sofiju pamte po humanom činu njenih roditelja, po tome kakva je devojčica bila, bila je predivna devojčica, tako da nisu dozvolili da sećanje na nju bude ružno, nego da bude prelepo, predivno, baš onako kakva je ona bila. Tako i treba da bude. Ja i Sofija se samo gledamo i osmehujemo jedno drugo i malo pre kad sam se našla i rekla, ona se meni smeje, dopada mi se, ti si rekla, ona se svima smeje. Da, baš je bilo onako malo sa moje strane bez veze, ali dobro. Nema ne veze, stvarno, meni je opet bilo simpatično. Jako bitno da ona takva radosna beba i da se vidi da će izrasti u pravu, dobru, pametnu i lepu devojčicu. Šta je naša poruka za sve gledaoce koji nas prate sada, možda se suočavaju sa sličnim problemom sa kojim si se ti borila pre transplantacije, da ne gube veru, da ne gube nadu, jer mi ne znamo, i to smo i malo pre konstatovale, na kraju vidimo da sve dođe na svoje. Jeste, da. Prvo sve dođe na svoje. Koliko god je teško, na kraju bude kako treba. Pa da, kako kažu, posle kiše uvek dođe duga i tako jeste. Tako da poručila bih ljudima da ne gube veru i nadu, da budu pozitivni, da će sigurno doći taj dan koji oni čekaju. Možda ne onda kada misle da bi trebalo, ali doći će sigurno. Tako da nekako samo neka pomisle što se tiče transplantacije da su, to smo nekoliko puta spominjali na televiziji, da su mnogo puta veće šanse, 10 puta veće šanse da vam u životu zatreba organ. Pa nego će da peva. Nego da budete, neće dužiti. Nego da budete donori. Tako da ako biste prihvatili da budete primaoci organa, zašto onda ne biste prihvatili da budete donori? Jeste, tako je. I ako mogu samo da najavim sutrašnje događaje u Prirodnoj komori Vojvodine u Novom Sadu, od 12 časova će se održati tribina evropskim putem transplantacije. Molim te, Sofija, pusti mamu. Ali baš lepo peva. Zašto je mi sad smetamo? Ništa, onda će doći sledeći put kao gošća, kao buduća zvezda. Tako da sutra 12 časova u Prirodnoj komori Vojvodine u organizaciji Udruženja Zajedno za novi život, čiji sam ja član, održava se tribina evropski putem transplantacije. Govorit će i lekari i pacijenti. Tako da bit će emotivno, bit će lepo, pre svega poučno. Tako da molim se ljude koji mogu da dođu i da posete taj događaj. Hvala ti, Ivana, na izdvojenom vremenu, poštovani gledalci. Mi imamo još tema. Sofija, tebi posebno hvala. Evo, u narednih 10 sekundi, pre nego što odemo na reklame, možemo da uživamo još malo ove Sofijine pesme, ako se odluči da peva. Bravo. Bravo. Još nešto? E, sad reklame. Hvala vam, poštovani gledalci.